gospodine. Kako smo? Nikad bolje. Ja sam koma. 180 pulza. A ona je na 140. 53. Evo nas. Na kampanariju. Interval na rijen. Alo! Kako je bilo? Jebeno! Pa si išao full gas na kampanar? O, gorio sam noge sve. Koliko vat je? Nekih 700 od 7 minuta? A, ne! Više, a? Više. Nemoj da ljudi imaju strah.